Zdravo svima i dobrodošli još jedan naš vlog. U ovom videu ću vam pokazati par nekih dana. Vidjet ću da ubacim nešto što smo snimali i ranije, a prosto nije imalo prilike da vam ubacimo u neki video. Biće ovih dana svašta nešto, pa nadam se da ćete da uživate, da vidite kako mi provodimo vreme ovde, jer ima nekih par videa kako tako provodimo vreme, pa možda vam se to, vidim da vam se sviđa, pa i da snimamo. Evo, stiglo mi je nešto, a idem da vam pokažem i šta. Okej. Sad ću vam pokažem šta ja imam u zgradi. To je inače besplatno ako se nalazite kao da ste caretaker, sad šta znam. Ja sam to tražila od pošte. Bilo je besplatno da oni to dostave i ugrade, pošto je zgrada dosta veća. Evo ovako, pošto sam dobila ovaj ključ. I sad broj C. Wow, ovo je nešto, ovo je najveći, boga mi. Kako se ovo otvara, wow. Ovo je ogromno. Ovo je baš veliko. Nisam očekivala da će da bude ovako veliki paket. Ok, sad ću da vam kažem i ko je ovo meni poslao. Samo da vam pokažem i ovo. Znači ovde sada zatvorim i piše da vratim ključ ovde. I onda samo vratite ključ i onda poštar to samo otvori i uzme ključ da ima za drugi put. Eto, tako to izgleda. Pošta. Da ne morate da idete u poštu, uglavnom ovo ostavljamo kao nalepnicu. Ja znam da to onako isto i kod nas, kad imate neku preporučenu poštu ili, na primjer, nešto, neki dokumenti koji ne mogu da se saviju, morate idete u poštu da podignete, ali ovo pošta ovako samo dođe i instalira. Dole su, onako, sećam se kad su instalirali, dole su baš onako neke teške cigle, ovo ne može se pomeri uopšte. I eto, ja imam ovako i kameru gore na svakom ulazu, za svaki slučaj da, ne znam, ne dođe do nečega. A ovde možete isto i da pošaljete, ako imate pismo, da ne idete u poštu, stavite unutra markicu i pošaljete nekome pismo i sad ako piše lepo. Mislim, ja to nikad iskreno vam kažem nisam slala, da je nešto moralo da ide tako, više volim da odem u poštu jer mora da bude više preporučeno ili brzo i to. Tako da idem da vam kažem od koga sam ja ovo dobila. Sad ćemo sad ću vam kažem. Prvo, ovo mi je stiglo od jedne youtuberke. Sad ću da kažem i ko je. To je život jedne mame u Australiji od Vanje. Spojile smo se preko YouTube-a. I ja sam je nešto posavetovala, nešto vezano za YouTube i svašta nešto. I ona je prosto izrazila želju da mi pošalje nešto. Eto, kao neke male sitnice, ja znam da su sitnice. Bila je zaista uporna. Tako da ovaj paket je stigao inače jako brzo. Mislim da nema ni 5 dana. Preko okeana, iz Australije za Kanadu. I stvarno ovom prilikom mi je mnogo drago, jer nisam znala da prosto će YouTube da mi donese ovako dobre ljude u život, ne samo nju i mnoge. Tako da, mnogo sam zahvalna na ovom prijateljstvu, tako da, ne znam, baš sam srećna. Hvala ti, Vanja, puno. Sad, da vidimo. Znači, možete da vidite, ja sam skinula adresu, ali evo čisto da vam potvrdim da vidite da piše Australija. Mada sam sigurna da će da bude nešto unutra što je tematski iz Australije, znam. Ok, sam uzela makaze da vidim.
Pa da. Joj. Ja sam rekla da ne treba ništa, ali zaista, kažem, ona je insistirala da pošalje nešto onako čisto. Znam da je to i od srca i potpuno razumem i ja sam takva. Evo ga. Male koale. Znači, preslatko je. Pretpostavljam da, evo ga. 4 komada. 4 komada. Za njih 4. Mislim, i ona isto ima 4 dece, tako da... Idemo dalje. Aha, ovo je Melbourne. Ovo je krpa. Pretpostavljam. Jeste. Baš je lepa i baš je kvalitetna. Aha, ovo je za... Još što super, čoveče. Evo ga. Melbourne. Rokovnik sa sve hemijskom strava. Ja znam da ona tu stavila čisto neke sitnice. Evo ga, čokolad. Jaoj, ovo je strava. Nisu se otopile. Karamele. Ovo je stvarno super. Ovo će deca da se obraduju 100%. Jaoj, magnet. Magnet. Ali još uvijek nisam bila u Melbourneu, to je kao da varam. Ali dobro. Ja obično volim tamo gde smo bili. Mada sam ja sve te ostavila. I naravno poruka. Zasuzile su mi oči. Evo, porukica ide ovde. Neka, dragi Bog, čuva tebi i tvoju porodicu. Draga Ana, hvala ti na svemu, mnogo mi znači. Želim ti sve najbolje u životu. Život je lep kad imaš divne ljude oko sebi, iako su kilometrima daleko. Eto. Jeste. Ja kažem, zaista nisam očekivala da ću da upoznam divne ljude preko YouTube-a. Nisam očekivala da je takva vrsta, da kažemo, platforme. Obično je to, na primjer, ne znam, ove druge platforme koje su da imaš, da se dopisuješ, je li tako? Ali zaista nisam očekivala da ću da upoznam jako, jako puno divnih ljudi, uključujući i Vanju. Ali ovo znam, ovo je u stvari bio razlog što ona i poslala ovo. Sve. Kaže, videla sam ovo i posjetila me na mene i htjela da mi pošalje, misleći, pretpostavljam, i na Urošine sve, tako da, eto. Ovo sam, znam da su ovo sve sitnice koje će deca da se oduševe, znači nemam reći, ali ovo je zaista prelepo. Tako da, ćemo da ga stavimo sigurno negdje ovdje, naći ćemo neko lepo mesto. Eto, hvala ti, Vanja, puno. I naravno, nemojte zaboraviti, ako niste zapratili život njene mame u Australiji, ima zaista divne vlogove. Ja uživam, sa osmehom gledam njene videe, uglavnom su vlogovi i život, eto, jedne mame u Australiji. Idemo dalje u pobede. Dana. Završila sam sa kupovinom, ali evo sam već ovdje da kupim za zgradu. Ovdje se kaže Vindex. Ali da kupim za stakla i već razmišljam, znam da ću da imam nekih 2 stana koji ljudi izlaze. Dobro mi neće biti, ali vidjet ću da li ću ja da ih sređujem ili ću da šaljem nekog drugo da ih rade, jer ja ne znam da li ću moći. Samo toliko. Eto. Evo da uzmemo Vindex. To je ono što mi treba. Ne znam da li vas, sad čekajte samo sekund. Ne znam da li vas zanima, ajde kažemo, oni koji su u Kanadi.
ili u Americi. Ovaj sprej generalno jako skup, ali evo iznad njemu piše heavy duty, znači da je baš ono za skidanje te masnoće i svega. Znači ja njega ne smem da stavim ni na zid, ni na silikon, jer će da skine, ali je fenomenalan. Naprimjer, bolje nego ovako ovi neki drugi proizvodi. Ovaj mi je, znači, baš je dobar. Dok ovaj Pine Sol, njega bube ne vole. Generalno ne vole miris borove šumice, što se kaže. Ali odlično briše apsolutno sve. Neki ga inače koriste ali ja ga nikad nisam koristila, iskreno kažem, mislim da ja sam možda 2-3 puta, ali njega možete da koristite, znači za čišćenje, ali možete da ga koristite i za fleke, to mnogi ne znaju. Znači da ga stavite na neku fleku ili prosto onaj materijali koji su onako ostali onako baš duže vreme pa se osjeća, ili na primjer hoćete da operete možda jastuke, on je onako odličan za to. Ok, naravno ubijete neki virus i svašta nešto, ali je mnogo jak i mnogo je dobar, tako da, evo, kao navodno i ovo ubija, lajte. Tako da, on je odličan, ne preporučujem u lavandi, ali više preporučujem u ovome ko neko ne voli miris. Ali eto, rekla sam vam jedan mali trik i naravno ovi sunđeri, ja ih ne kupujem ovde, jako su skupi. Ja to naručujem preko Timua. Tako da, na primjer, ovo koristim kada perem prozore ili kupatila, pošto su ovde pločice onako malo drugačije, ali prozore, PVC prozore, pere kao magijom ovo. Tako da, to je što se toga tiče, ajde, ne znam, možda drugi put ako budem dolazila ovde da uzimam sredstva za čišćenje, za čišćenje vidjet ću, pa ću da vam ispričam malo o tome. Ja se nadam da neću. Kasnila sam po Uroš, evo idem po njega. Idemo. Evo, rutina svaki dan. Znači, iz autobusa direktno na Ljuljašku. To mora da bude i pre autobusa i posle autobusa. Tako da mora Ljuljaška 5 minuta, pa onda idemo kući. Obaveze stižu jedna pa za drugom, ali nosimo osmeh, to nam je u Balkan krvi. Neko na glumu, neko jujicu, neko na folklor, igramo u ritmu. Grad kroz prozor, kilometri lete, mi smo tim i sve je onda lakše. Mi smo porodica, 4 dece, smeh nam odzvanja jače od sveta. Good morning. Just wait your line, wait your turn. Go in and say, how do you say, good morning. How you doing, buddy? Bye. Bye now, take care. Have a good one. You too. Ne znam da li možete da ga vidite. Ne znam, možda sigurno neko primetio njegove kajševe, ali one su specijalni. To je kao u automobilima. Bye! Yeah! Kao u automobilima, pošto autobusi nemaju za, o Bože, pojaseve, i onda bi imao pojas, on ima kao te tregere i onda on njega specijalno plakač. Tako da sad idemo kod zubara. Sad vodim, evo i mene u današnjim danu. Premorana sam. Juče vam nisam snimila. Uradila sam travu jako kasno sinoć. I danas treba da trimujem, ali ne znam da ću stići. Ja sam totalno zaboravila da imam
taj EPA meeting, to je Urošev sastanak danas, tako da danas trebam to da uradim. Ove dve kasne u školu, pošto su se one kasno probudile. Evo ih. Evo je jedna, druga je tamo iza. Kasno u školu, sad ću njih da odvezem, Anđelija će da me sačeka tu, pošto idemo kod zubara. Tako da, samo juri žuri. Idemo. Ne znam da se vidi koliko toliko pozadi, koliko sam okosila, treba da se radi trimovanje, ali vidjet ću da ću stići ja to danas. Idemo. Evo, stigli smo do zubara. Naravno, Anđelija neće se snimati, tu je negde iza mene. Tako da, Anđelija ima onu protezu Invisalign. Evo već 3. godina. Evo je Invisalign. To je ova proteza. Tako da, to je to. Idemo na kontrolu. Meni je toliko slatko, ali ne mogu da se snimam. Hvala Bogu nije toliko puna ova čekaonica. Inače, ovo su jedna mala vrata. Za malu decu, a ovo su vrata za nas veliki. Zakazala sam, ima ta Invisalign za nas odrasle, ali mi je zakazano tek u 26. avgusta i zakazala sam za Jelicu 26. avgust da budemo isti dan, pošto ima neka promocija, a ta promocija je za nas odrasle gde je 4 puta jeftinije i vidjet ćemo kad budemo otišli na konsultaciju koliko to pokriva osiguranje, koliko ne pokriva osiguranje, pa da vidimo da li to možemo da isfinansiramo, ali ja bih baš voljela eto da ispravim ove zube gore, baš mi je bilo super i baš znam da mi treba gornji deo zuba mi treba da mi izađe još napred, totalno bi mi se čak i lice deformisalo drugačije nekako, mislim bolje, jer mi gornji zubi idu na unutra, a ovi spoljni napred, pa da vidimo. Izašla sam iz kola sad, idem da stavim te stvari, ovo mi je najbliže da kažemo, piše clothing and shoes only, znači samo garderoba i obuća i to je eto za donaciju, tako da to mi je ostalo, to je ona garderoba koja mi je iz onog videa da sam ja objašnjavala za garderobu gde možete tu onu radnju Once Upon a Child. Ko nije pogledao video možete da vidite. I sad sam tu stavila još neku garderobu koja nije da se prosledi dalje. Tako da vuče mi se po kući i tako da znam da sam išla napolje i da eto kako to ovo se spusti, ubaci se kesa ovde i povuče se i to je to. I sad ja kad vratim ovo nema je više, tako da nemojte slučajno da ulazite unutra, znači eto, to je to. Bio prom. Idem da vidim, nešto se namrčilo, što se kaže, namrčilo se skroz. Ne znam koliko se vidi, tamo je lepo vreme, ali da vidim da zasadim ovo i ako mogu da istrimujem, ako stignem, ako ne stignem, opet me čeka sutra. Treba da se skuva i ručak i da se sve pozavršava, ali eto. Idemo dalje. Rekao da snimim dok je sveže.
to je završen sastanak koji je uglavnom za decu sa invaliditetom, znači to je kao specijalni program pisan za njih, pa kao na kraju godine da vidimo kako je napredovao, šta se dešava i tako dalje. Tako da oni su jako ponosni na njega i ja sam. Kažu da sabira, malo se buni oko oduzimanja. Ja sam rekla kao oni više forsiraju da on koristi taj tablet da može da komunicira sa nama, ali ja kažem on je toliko brz da njega smara da ide da traži i da nađe šta treba da kaže. Taj je tablet kao što govori. On više voli da pokaže znakovnim jezikom ili da kaže no ili da taj znakovni jezik i sad kao pokušavamo da se fokusiramo za sljedeću godinu za njega da više počne da čita i kako bi mogao više da nauči da čita, da piše, da speluje i da jer mi treba da doguramo do tog momenta u srednjoj školi da on može da koristi tu komunikaciju, da piše, na primjer, poruke, da tekstuje, znači da to bude neka vrsta komunikacije, ali ja kažem, ja bih više volila da se fokusiramo na njegov govor, jer vidimo da je sposoban za to, a ja kažem, mislim, koristi i tablet, i znakovni jezik, i komunikacija, što pokušava da priča, on pokušava nešto tiho da priča, kažem, on kaže nešto, ja ne razumem što hoće da kaže, kaže glasnije, tako da kod njega je taj moment, ali u principu su zadovoljni. Ove godine nije pokušao da pobegne uopšte, to je odlično i imali smo samo jedan incident da se gospodin kupao u bari i u blatu, jer mu je baš bilo fino. To je jedino što bilo da su me zvali da dođem da ga da ga odvedem kući, da ga istuširam i da ga vratim nazad. To je jedino što se desilo baš, ali u principu, eto, super je sa njim. On je već sad sljedeće godine ide u 4. razred. Ne mogu da verujem, iskreno da vam kažem. Eto, to je što se toga tiče i današnjeg dana. Da ispričam dok je sveže. To je u principu to. I da, juče mi je donao neke stvari iz škole, pa ću sad to da vam snimim kad dođem kući. Može. Evo samo da vam pokažem na brzinu, znači ovako je Uroš i uglavnom deca pred kraj školske godine donesu onako šta su radili. I ovdje ima par nekih njegovih radova, što je on nešto bojio. Ovo je inače baš pre neki dan. Ovo sam baš onako ponosna, to je kao neka vrsta medalje, kod njih je taj riben, kako se već zove, ali za učestvovanje. Znači išao je da trči, kako su ga stikli, ja ne znam, i dobio je ali to je Special Olympics. Tad je išao da vide da li je za nešto dobro, to još uvek čekam. Tako da sve ovo popunjeno što je pisao slova, ovo je za brojeve, sabiranje, kažu da ne voli da radi to oduzimanje. On još uvek radi nešto to za 1. razred, 2. razred, 1. razred je više. Ovo me najviše oduševilo. Ok, ovo, gde je, ovo. Pošto inače u Kanadi ne rade pisana slova, ali vjerojatno njega uče prosto čisto da ima tu neku motoriku. Tako da su ovo pisana slova i to me baš onako oduševilo što vežbaju. Tako da, evo, on je to sve, je to popunjeno, to je sve on radio. Ok, ovo je vjerojatno bojio. I ovo je vjerojatno on bojio, kako on napiše, kako se zove. Evo ga, to smo pričali isto u jednom videu, kad smo šetali kroz grad. Every child matters. Svako dete je bitno, tako da se nose narančaste majice. Ja zaista, ako je ovo on radio, ja sam oduševljena na koju god stranu da se okrene. Meni je ovo fenomenalno, ja ću ovo morati da uramim, jer je baš onako, pretpostavljam da je ovo neko njemu malo pomogao, ali da je on ovo škrabao, meni je ovo strava.
Tako da ovo je lepio, ove malo otpale su neke. I oboje ovaj listić, tako da, mislim, imam sigurno i više, ali sad ću vam pokazati, dobili smo i slike, ja sam ih zakačila. Sad ćete da vidite. Sada ću da ga stavim samo ovako, izvodila sam ovo, pa ću da stavim ovo, čisto da nam stoji tu. Eto, da okačimo. Eto ga, superiška. Ovo su ove fotografije, mislim ovde mu je faca katastrofa, smešna, ali to su neki radovi koje on radio. Ovo znam da je bio doneo kući. Ovde kako piše brojeve u bojama. Ovo kad su bili, to je kao Voyager. To je njegova asistent koji je sa njim stalno. I to su bile one skulpture leda. Tako da to su nam kao dali, eto neke fotke da imamo za uspomenu. Eto. Đura kad je išla u Human Society, tada su bili terapijski psi tamo. Tako da, eto je to isto. Imam i od nje. Super. Rekla sam sutra kuvam ručak, to je odnosno skuvaću ručak za sutra, ali sam bila toliko umorna. Radile smo sa decom sve i svašta. Tako da danas, i onda sam razmislila, petak je, Marko posti i onda ajde da se vratim do mog Maksija. Budimo se rano, novi dan već kreće. Kanada nas zove, tempo malo veći. Deca u školu, torbe pune snova. Mi na posao, ista priča i nova. Kafa u hodu, planovi u glavi. Dan brzo leta, a nas to ne slabi. Obaveze stižu, jedna pa za drugom, al nosimo osmeh, to nam je u Balkan krvi. Neko na glumu, neko jujicu, neko na folklor, igramo u ritmu. Grad kroz prozor, kilometri lete. Omiljene jabuke, Pink Lady. Mi smo porodica, četvoro dece, smeh nam odzvanja jače od sveta. Nije bitno sneg ili sunčan dan, mi ga živimo svaki minut, svaki sat. Vožnje kroz grad, muzika nas prati, uroš se smeje, niko se ne čudi, ne okreće glavu, ne gleda te ludo. Pošto Marko posti, tražio je danas ribu i pomfrit, ali ono na brzinu. Potpuno spontano. Ovo je za Uroša, pošto nisam stigla da mu spakujem ručak, tako da mu nosim sada, jer ovo je nam baš na brzinu, a znam da voli i da će da pojede, ali to ti je autizam. Zato krčkavalj ide mnogo više kod nas zbog njega. Nećemo spremati baš pravu ribu, ovo je čisto na brzinu. A za večeru pita od praziluk. Marko, uzimam ovaj plant-based majonez, a ja pravim moj. Uzet ću ovaj, pošto uzela sam ovaj malo jači za majonez i ne sviđa mi se, uzet ću upravo ovaj light, on je $8, za njega pravimo majonez. To je normalno. Živimo slobodno, potpuno spontano. Evo samo da vam pokažem, i račun je bio znači $80. Videli ste sve šta sam uzimala, tako da, eto. Mesa ima, ostalih stvari imala, evo kažem, ovo je moj Maxi. I zašto ja dolazim ovde? Ja ovde uglavnom kupujem povrće, voće i tako dalje. Ono, hleb, mleko, mislim jaje ne, ok, nekad, ali ovo je uglavnom to, zato idemo u Costco, jer neke stvari, ja kažem, kupujem u Costco, nešto kupujem ovde, više volim ovde proizvode od voća i povrća, zato što su uglavnom iz Kanade proizvedeni, uglavnom, ne kažem da su svi, jer nekad ne volim da vidim da je nešto proizvedeno možda u Americi, iskreno, nema da se ljutite Amerikanci, jer znamo kako je kod vas vezano za hranu.
da to nije još uvek regulisano, tako da mislim ovde nije, ono u Kanadi nije baš sjajno isto, ali ja mislim da je malo bolje. Tako da ajde da kažemo to što se toga voća i povrća tiče, više volim da kupim, ne znam, kiwi sa Novog Zelanda ili Australije ili tako nešto kad vidim, jel tako? Tako da Freshco je moj za voće i povrće. Moj magazin. Idemo dalje u vlog. Imala sam Urošu lunch, napravila sam onu picu, ali nisam videla ovo. Ovo su vratno postavili novo. Inače vidjela sam sad da ih ima baš nekoliko po gradu. Da se razumemo, mi se nalazimo u Kanadi koja je zemlja native people, znači indigenous people, Indijanaca, što kažemo ovdje, to je pogrdno. I ovo je tipi. I oni je tako postave ovde. Nekada pokazuju deci šta je to, kako je to nekad izgledalo. Deca mogu da uđu unutra. Evo kao što vidite. Unutra se nalazi sad verovatno gitara, nalazi se isto ovaj njihov, sad ću probati da uvećam, neću da ulazim unutra, drum, bubanj, i onda deci objašnjavaju kako to nekada ovde bilo. E sad, ne znam, uglavnom ljudi imaju neke predrasude, da se razumemo, mi se nalazimo na njihovoj zemlji i to ono što se meni ovde dopada, ovde ima raznih kultura i sve se generalno poštuju i naravno deca uče na kojoj zemlji se nalaze. Ja bih, na primjer, više voljela da su zemlje ex-Jugoslavije takve, ja bih voljela i da mi kažete da li je to tako, kada dođu drugi ljudi da žive, da im se pokazuje naša istorija, jel tako, da se ima neko poštovanje, tako da ja imam takav stav i takvo razmišljanje, tako da to je što se toga tiče. Eto, malo ukratko i o tome. Danas sam došla da uzmem deci kremu za sunčanje, pošto će im biti potrebno sad i preko leta i nam se da je neće celu baš potrošiti, ali nema veze iako je potroše, naravno. Tako da uzet ću ovu, zato što je 100% mineralna i ja uvek gledam da je bar mineralna krema za sunčanje, zašto uglavnom to cink oksid i to je to, ove druge no comment. Tako da, mislim, pogledala sam sastojke, od prirodnih ulja, jojobe, svašta nešto, ali ajde, čisto to je samo, ja to objašnjam deci dok ne krene, čisto dok dobiju boju, da ne izgore, tako da to je ono zašto ja najviše volim da koristim. Eto, tako da ću ovog puta uzeti ovaj Think Kids, jer ima jedan sastojak manje nego ovo za odrasle ovde. Tako da sad je na popustu $8. Tako da razmišljala sam se za nje ili možda ove Neutrogena, ali je mnogo manje pakovanje. Znači duplo je manje, ova ima 187, 30, a ova je 88 ml i $15, tako da dođe na isto, ali njih je 3, tako da uzimam ovu. Da li negde postoje više suplemenata da možete da uzmete ovako na dohvat ruke, dok kod nas u apotekama to ne možete tek tako, znači morate da tražite na pultu, što se kaže. Ono što je meni zanimljivo jeste da su svi ovde suplementi poređeni po njihovoj alfabetu, znači od A, B, C, D, E, F, G, tako da zanimljivo, zar ne? Ali ja mislim da ja nisam videla više suplemenata u životu ovde. Kolagen na popustu. Jedna stvar što mora da se uzme, to je sprej za komarce,
Ovo je sve generalno onako malo skuplje. Johnson & Johnson, no thank you. Mi ćemo da uzmemo ovaj After Bite, to već, sorry, neću da uzmem, nego već imam. Za ne daj Bože, ako krene nešto da ih svrbi, neko ih ujede, ali uzet ću ovaj. Znači on je i za muve, i za komarce, za, kako se zovu ove tiks, stao mi je mozak. Tako da, evo, uzimam njega, on nije u spreju i košta $15. Tako da to uzimam sad i to. Stvari, nisam bacila pogled gore, uzet ću on je samo, eto, $2 skuplji. Njega uzimam. Privodimo kraju još jedan naš porodični vlog. Hvala vam što ste i ovaj put bili sa nama, od paketa koje je stigao od vanje iz Australije, preko svakodnevnih obaveza, kupovine i svih malih trenutaka koje čine naš život ovde u Kanadi. Već u sledećem videu vodim vas u još jednu novu avanturu kroz Winnipeg. Posjetit ćete neke zanimljiva mesta u centru grada, prošetali smo kroz istorijski deo grada, popila sam kafu, ali vidjet ćete kako je Đurđe prošla sa premijerom predstave. Biće to još jedan lep spoj porodičnih trenutaka i otkrivanje grada u kojem živimo. Hvala vam na podršci, komentarima, druženju i čuvajte sebe i svoje najmilije, a mi se vidimo naravno i u sledećem videu. Veliki pozdrav iz Kanade. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.